Ova startna petorka mi se nije nešto dopala. Da vidiš kako ja tu srčano navijam. Jel to onaj crni sa onim plavim na glavi? Sve znaš, tako je. Nema da zevaš, što to? Vesna! Zakonović Arežinov! Vikala sam, idemo Jovke! Sa Stevom i Kevom. Koliko dugo ja vičem idemo Jovke? Pa negde čini mi se od njegove prve utakmice. Dobro. Ali juče si se izvikala za sve 4 pre toga u Euroligi. Čekaj, stojim mirno. Zvezda mire sve, zvezda život je. Ne da sam vikala, nego sam u jednom momentu pomislila da će komšija da mi lupa i da kaže dajte bre komšice, malo dete imam ovde, mora ga uspavam. Znači, ja ne znam, odavno mi se nije tolika emocija desila. Nije to samo utakmica, Stevo, nego toliko pričamo o tome, toliko čekamo se tim probudi, toliko čekamo da gledamo basket, čoveče. I sinoć je bilo, sve se naježila. Potpuno očekivano, baš kao što smo najavljivali, Zvezda bi računali smo da može se probudi na ovoj utakmici, da odigra najbolje što može i da pobedi. Šta su Steva i Keva pričali juče? Aj za razliku od svih prošlih puteva da probamo prognoziramo. Ali znaš kako se prognozira? Hoće plus 20. Hoće biti minus 20, hoće biti minus. Pa eto, nek bude minus 20. Bre, ali si me izmontirala. No, šalim se. Ma samo trojke da nam prorade, bit će to u redu. Ajmo Jovke! Šta sam rekla za trojke? Pa da, pogodila si, ja sam za Jovketa, ali si mi ovde ubacila neke reči. To je montaža. Rekao sam ti lepo da očekujemo da Zvezda pobedi bar 10 razlika. Da mi se javlja neki rekord Jovića, to sam rekao, ne znam zašto nisi to skinula. I rekao sam ti da će Simonović da provodi sa trojkama, ti si mi rekla pa ima malu minutažu, kako će, šta će, sam rekao, imam osjećaj, ti kako je, ali lažem, a? Aj Simonović, ali Rebić kad je krenuo da je trojke, ja sam rekao, da! To Rebiću! Da, moramo to sad uradimo, to Slušaj da ti kažem nešto, ako si mislila da sam pričao iz neznanja, ne, to je teorija obrnutog malera, da pričaš da bi ti se desilo suprotno i onda ja najavljujem poraz Zvezde da bi Zvezda pobedila. Zašto ti to pričam? Zato što je neko već uradio kontra malera i to ćeš čuti u tonu Minhen 1, molim te. Evo. Pa ja kako znam treba dobije Bayern kod kuće sa većom razlikom nego što će izgubiti tamo. I to bi bilo dovoljno. Eto, Bogdan Bogdanović posle pobede Fenerbahčeja kaže Zvezda treba da pobedi Bayern u Beogradu više nego što će da izgubi u Minhenu. Pa, stani, dečko. Kako misliš da izgubi u Minhenu? Da. Umesto da je slušao Simonovića u Minhenu 2, koji će da pusti, što lepo kaže da ono što su gubili nije problem. Ajde. Partizan je imao, ako se sjećate, čini mi se, pred 2 godine 2 ili 3 pobjede i prošli su u top 16, tako? I su izgubili sada od CSKA 40 i šta znam. Znači, mi treba naša šansa, to vam tražimo protiv tijeh ekipa. Slušaj. Vidio se da je Strasbourg dobio Fenera 20 razlike tamo. Ali dobro, idemo, kažem, korak po korak. Znači, prvo nam je MZT, pa onda Bayern tamo da probamo da odigramo i prvo MZT da dobijemo i onda da probamo tamo da odigramo što bolje u Minhenu. Čuješ? I onda ode Simon i šta će onda? Prvo ovo, pa onda ono. I evo, prvo spojili ono, pa ovo. Znači, eto. Hvala ti za ove tonove, lepo si me iznenadio. Pa nije sad to tebe, nego da opravdam sebe. Mislim, čestitke svim igračima, da ne bude samo pričamo o Joviću koji je rekorder Evrolige novi. Kako da ne pričamo o Joviću? 19 asistencija, ali ne bi imao 19 asistencija da njegovi igrači nisu sa igrači pogađali. Da se Mekel nije povredio. Da nisu, mnogo prizivaš te povrede. Evo Lazić si povredio, šta sad kao i Lazić ide iz Zvezde. Nemoj da bude, molim. Poenta cele priče je sledeća. Znači, Zvezda je odigrala fenomenalno, svako ima neku svoju rolu. Da, čekaj, Štimca bre nismo pomenuli. Štimac, naravno. Čovek je pokidao. Cirbes, naravno. Cirbes, on se pravio važan. Quincy Miller, pogotovo kad je tražio time-out, a nema pravo time-out, pa još gleda onako, znaš ono iz onog sad aktualnog YouTube hita, ono, kome duzmu prase? Taj pogled imao. Quincy je malo sebičan, to sam htjela da ti kažem, znaš? Ne znam šta ti kažeš. Ne znam da li je to neka NBA fora, pošto ti to pratiš, ali kao vozi, ide, drible, kažem, baci bre, baci Joviću, hvata ritam i dok pogađa u redu je. Međutim, slažem se, malo i mene to nervira. Vidiš te. Nadam se da će Mekel i Lazić oporaviti, sve biti kako treba. Da je Partizan juče pobedio Minhenu, možda bi ti pustio instrumenta povratak otpisanih, ali pošto nije Partizan nego je Zvezda, onda evo završamo sa tim
da je Zvezda sledeće nedelje ponovo u Francuskoj, još jedna bitna utakmica i da ne prognoziramo. Nećemo prognoziramo, još jednom ćemo da pozdravimo čitavu ekipu, da pozdravimo i Radonjića, kaže čovjek, herojska pobeda. Pa tako je, treneru, smo se sabrali sada. Trenerčino, kako namješta kravatu posle onih 11 plus? Idem da se pozdravim sa Pešićem. Ljubim ga u akcenat, slušala sam i Pešića šta je juče izjavio. Jeste, svaka čast. Mislim njemu je najteže sigurno. I Savanović je odigrao dobru utakmicu i on se trudio. Savanović, Đorđević, je li video to? Samo da pitam. I imamo jednu veliku zahvalnost za Zvezdine navijače koji su bili u Minhenu, jer se Zvezda osjećala kao kod kuće. Puno ih je bilo i Pešić je to i rekao, kaže, ne znam gde se igralo. Da li u Minhenu ili u Beogradu? Stevo, samo mi nismo otišli da to propratimo, pa moramo da ispravimo. Mora neko da radi ovo. Možemo mi tamo da radimo. Pa možemo, nije loša ideja, evo sledeće nedelje je Francuska pa me vodi. Oui. Kom sa, ovo ono. Super, idemo dalje u nove pobjede, nadam se sada kad smo se sakupili i sastavili i kad imamo ideju šta i kako dalje, ali svaki početak je težak. Ali važno je imati idole, kao što ima idola i nekog koga si okačila na stranicu. Hvala ti što si me podsjetio. Pogledajte stranicu sa Vesnom na ti, pogledajte Malog Rebića i Mladog Teodosića i sami izvucite neke zaključke iz ove fotke. Još jednom bravo za Jovića, ja moram u ime svoje Southside Crew ekipe da pozdravim čoveka, on 19 asistencija, ja 19 opaski svog sina. Mama, prestani da se dereš i da to gledaš više. Ali razumeći kad poraste. Hvala i tebi, Stevo, što si pogrešio. Ništa, hvala i vama, evo ja gledam tebe, to je to. To je to, aj ljubim te, aj hvala, aj Zvezda, ole. Sa Stevom i Kevom.